Za manje od mesec dana počećemo sa božićnim postom, a uskoro kreće i sezona posnih slava. Sanja Belović je na mestu gde će nas podučiti kako da napravimo što raznovrsniju, zdraviju i jeftiniju posnu trpezu. Sanja? Tako je, danas inače Sveti Luka, sredom i petkom se valja postiti i zato i hoćemo da napravimo neke slatke i slane zalogajčiće, da to budu posni i zdravi sa nama ovoga jutra. Maja Mijatov, dobro jutro. Majo, kaži nam koliko je uopšte teško praviti posnu hranu? Dobro jutro, Sanja. Pa posnu hranu uopšte nije teško praviti, mislim za neke laike jeste teško. Ali, kad kažu posna slava, neki se uhvate za glavu. Šta je to što mi možemo ovoga jutra da pokažemo našim gledalcima? Mi možemo da pokažemo razne zalogajčiće za naše domaćice koje su, lako se spremaju i uopšte ništa nije komplikovano. To su razne, krenemo. To su razne namirnice od ribe, paštete, od leblebija, humus, znači čuveni humus. Imamo razne dodatke, grilovani kukuruz, pasulj, sve. Ovo nam je salsa. Šta ide u tu salsu? To mogu ljudi sami da spremu. Salsa na mediteranski način. Znači, ide grilovani kukuruz, ide krastavac, ide paradajz sitno seckan, maslinovo ulje i razni začini. I kako ćemo sada napravimo zalogajčiće? Majo, izvoli, kreni. Evo ovako, znači, tortilju ćemo prvo da... Prvo ćemo da napravimo tortilju sa povrćem. U tortilju možemo i da kupimo gotovo, ako baš nismo vični, jel tako, da napravimo? Pa znate šta, ja se više volim da se bavim proizvodima koji su... Šta ste stavili tu, Maja? Ovde smo stavili grilovano povrće. I to je posni kačkavalj, jel da? Posni kačkavalj. Kako to zavijemo da nam ne ispadne? Vidite, stavijete stranice i onda umotate. Dobro. I to ćemo da presečemo. Mi dobijamo... Što lepo izgleda. Zalogajčić. Juš, što divno izgleda. Imamo još jednu. Ovo isto neko drugo grilovano povrće. Imamo namaz od humusa. Aha, mora da se namaže sa nečim, jel da? Pa mora ukusnije. Samim tim kad ljudi poste i nema neki sad... Mislim, ne možete vi nešto specijalno da koristite što se tiče namaza i dodataka, znate i sami. A kažete mi, ove zalogajčiće, to me zanima. Koristite beskvasni hleb vaš, je li tako? Da, to mi sami pravimo. To su beskvasni hlebčići. I nećete mi dati recept, je li tako? Naravno da nećemo. Dobro. Više vrste zrna. Nema nikakvih dodataka aditiva. Morska so, maslinovo ulje i to je to sve što ide. Sve zdravo. Da, integralno, evo, ovde ću vam samo tajne, integralno, hejdino i ražano brašno. Mešamo, i to je nešto. I to je nešto sam uspela od vas da izvučem. Koje se kupuje iz zdrave hrane, mislim. I na ovaj hleb možemo da mažemo šta? Šta ste ovde pravili, recimo posno? Posno vam je ovako. Znači, ovo nam je humus. Dobro. To sad možemo da namažemo, je li tako? Da, to je ovo što smo napravili za lagajčić. Namažemo. Možemo da stavimo listić zelene salate. Možemo malo i ove šargarepice. Sad ćete vi to da dodate. Opa. Nije važno koliko, evo. Šargarepice. Evo šargarepice. Možemo da stavimo čeliku. A, pa možemo i ovu salsu, je li da? Može, da. Evo malo salse. Ja baš to nisam vična toliko. Evo. Sada je malo, da, nezgodno, ali... Malo je nezgodno, zato što ja sad pokušam da radim sa rukavicama, ali kod vaše kuće ćete raditi obično sa prstima i možete da napravite od bilo čega. Znači, osnova može da bude humus, može da bude od neki namaz, od tunjevine. Možemo da napravimo sa bundevinim puterom, da pomešamo ovaj, kako se zove, puter od kikirikija, bundevin puter i da tofu sir. I napravimo namaz i od toga. Majo, šta vi... Znači, možemo namaz... Samo izvinite, znači, sa bundevinim puterom, a možemo da napravimo tofu sir sa... Ovo je tofu sir sa vlašcem. Znači, to isto... Da, možemo i to za slavu. Svašta sam nešto lepo pokupila za recepte za posnu slavu, a ono umesto kafe što Maja preporučuje, to je... To je, Sanja, za vas jedan detoks sok. O, hvala. Šta ima unutra? To možemo sami da napravimo. Imate džumbir. Imate pomaranđu, jabuku i to je to, mislim, detoks za dobro jutro umjesto kafe i... E, sad kad možete da stavite unutra, ja sada kada probam ovaj detoks, postaću supermenka, živelim,
i bit ćemo mnogo zdravi, treba da vodimo računa i ne samo u postu, nego inače treba da vodimo računa. Ovaj detoks od đumbira je fenomenalan, tako da ja sad imam energije da radim jutarnji do 2 sata. Bravo, pozdrav odavde. Bravo, Sanja, mislim da ćeš se pokajati u jednom trenutku, zato što si to rekla. Odličan ti je predlog za taj jutarnji sok, ali kad budeš videla šta Sanja i ja imamo u studiju. Za neka možda 3 minuta. Na primer.